pogledaj. Sve da nam uzmu mogu. Ali ono što nam je Bog dao, nikako. Gospodine Mare, dozvoljavate. Zastava 41. pešadijskog puka. Dozvoljavam, naredniče. Dozvoljavam. Požurite. Hoćemo li, Majere? Hoćemo. Pa bili smo toliki put da dođemo ovamo. Jesmo, pa? Nismo ni morali. Mogli smo da ostanemo kod mene na Tari. Tamo isto ovako. To ti misliš. A jeli, Taras? A? Kako se zove ova planina? Stvarno ne znaš? Ne znam. Naučit ćeš. Svi Srbi će da nauče. Pa kako se zove? Ravna Gora. Gospodine pukovniče, oficiri, podoficiri, vojnici brzog odreda postrojeni su u vašu čast. Raportira major Miodrag Palošević. Gospodo oficiri, podoficiri i vojnici, pomaže Bog! Bog ti pomogao! Ravna Gora, znači.